Sa nama je Bojan Bilbije, urednik političke rubrike u listu Politika. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Bolje vas evo, vratio si se iz Moskve, pravio si intervju sa jedinim kandidatom na ruskim izborima koji je protiv rata. Čekaj, ovi ostali svi zamijen, podržavaju tu specijalnu operaciju. On je specifičan, to je ovaj Vladislav Davankov, on je, to je ta partija Novi ljudi. On je specifičan po tome što on bi želeo, on je jedini praktično koji bi želeo da se rat završi odmah. I, ali naravno da Rusija zaštiti svoje interese, dakle da zadrži ove oblasti koje su već u ustavu Rusije, ali da se ne ide dalje. Jer praktično ovi svi ostali njegovi protiv kandidati, jedina razlika, po čemu se oni razlikuju, da jedni bi da ruski tenkovi dođu do Kijeva, ovaj drugi do Lavova, ovaj treći do Varšave. Znači, samo je tu razlika između njih, a ovaj bi da tu stanu... Dobro, je poljska vlada isto misli kao ti kandidati da će do Varšave. Pa dobro, to su malo ti što bi do Varšave su možda ekstremni, ali realno mi vidimo da se tu situacija izuzetno zakuva i da Evropa nije bezbedna. I upravo to ovaj kandidat Davankov s kojim sam ja radio, oni kaže da je neophodno i Zapad da spusti retoriku i da ne povećavaju ulog sada, jer onda će i Rusija da povećava ulog, pa će onda ovi ponovo i kaže to je ta spirala koja će nas odvesti u veliki problem. Mislim da je tu on potpuno racionalan u tom sagledavanju, dakle ne može Rusija sama da zaustavi rat. Postoje dve strane koje moraju da se dogovore oko toga, da sednu za pregovarački sto. To je ta neka pozicija koja je malo neobična. Dakle, oni jedini od te četvorice sada kandidata koji se za to zalaže, s tim što naravno Putin je neprikosnoveni lider i nema sumnje da će on više nego ubedljivo dobiti. Sad samo... I sad, koliko je raspoloženje? Govorilo se da je 85% podrške Putinu za ovu specijalnu intervenciju i rat u Ukrajini. Pa evo kako ja računam, Putin bi prvi put, ja mislim, u istoriji zapravo i svoje političke karijere, ali i nove Rusije, mogao da dobije u prvom krugu više od 50% ukupno upisanih birača. Ne od od ukupnog broja birača. To ni u Rusiji, ni on nikad nije postigao, koliko ja znam nije. Tu je bio blizu, ali nije premašio tu brojku, niti iko ikad igde, ne znam gde je to posle 20 godina i više. On sada ima te rezultate, ali te rezultate ima u sred ove specijalne operacije, što je još upečatljivije. A zašto je to tako? Evo, ja sam bio, pa i ti ja smo malo pripričali o tome, tamo zaista, recimo u Moskvi, povjerujem i u drugim gradovima, se taj rat ne osjeća na taj način egzistencijalnom. Evo, nisi nekoliko godina bio tamo. Ja nisam, više od pet godina nisam. Jeste, iako si tamo živeo, školovao se, šta se promenilo sa tvom distancom? Ti nisi bio od pre rata, što se kaže. Da, od tog nekog kad je bilo. Pa promenilo se to, da sada Rusija je još samouverenija, njena, ona je uspela posle evo godinu dve, dakle, tih sankcija, 13.000 sankcija su uvele Rusije, to ljudi i ne znaju. Ja mislim da su nama, mi su bili rekorderi, pre toga se oko 1.000. I sad ljudi ne razumeju, nama su uvedene bile sankcije u Ujedinjenih nacija gde je i Rusija glasala. Ovo su sad te sankcije koje donose pojedine zemlje i nisu to iste sankcije kao nama. Rusi smatraju su to nezakonite sankcije, što one suštini i jesu. Jer po povelju Ujedinjenih nacija samo Savet bezbednosti sme da uvodi sankcije. Ovo drugo se smatra nelegalnim, ali to se radi. To su bilateralne sankcije koje pojedine zemlje uvode. Pa ne bi smele da to rade. To je kršenje povelje, to je kršenje međunarodnog prava. Ne mogu same zemlje da preuzimaju zakon u svoje ruke. Dobro, ako mogu bez odluke Saveta bezbednosti da napadnu neku zemlju, može. Tako, kad je to sve počelo 99. kod nas, bombardovanje. Sve je to srušeno. Tako je, onda ovo su sada na neki način sitnice. Ali te sitnice, takozvane, na sada vode ka svetskom ratu. Nisu dakle sitnice. Jako je to ozbiljna, teška problematika, jer tako malo po malo se je međunarodno pravo potpuno uništeno i ne postoji više nikakav mehanizam koji može da spreči eskalaciju sukoba. I upravo sankcije vrlo često one ne dovode do željenog rezultata da se smeni neka vlast, ali dovode do toga da se zaoštravaju sukobi i da oni prete da se preliju. Pa mi sad imamo čitav niz tih lokalnih sukoba. Svaki svetski rat je počeo kada se povećavao broj tih lokalnih sukoba i onda to preraste u jedan veliki sukob. Ali što se tiče same Rusije, ja sam to video, dakle, tamo je ekonomska situacija izuzetno stabilna, ako mogu
tako da kažem, ljudi žive dobro. Ja sam bio u Moskvi, pa ne mogu sada sudim, ali u razgovoru sam... E sad, vidio si prodavnice, posjetio si neke prijatelje iz mladosti. Ne samo to. Ja sam, pošto ja to volim, negde smo tu ti ja i slični, ja volim malo i da zađem među narod. Pa sam iskoristio priliku, nisam ja tamo dugo bio nekoliko dana, ali iskoristio sam priliku da odem na jednu pijacu, baš narodnu, baš da je ljudi obični, pošto ja to volim, i da malo pogledam i asortiman, da pogledam cene. Dakle, cene su više nego normalne, mada se svi oni žale da im je sve strašno poskupelo. Tu smo negde i slični kao narod i kod nas, mi se uvijek žalimo na sve, ali žale se da im je skupo, ali ja sam pogledao realno te cene, to nisu visoke cene. Naprotiv, to su cene izuzetno pristupačne. U Moskvi su jako visoke plate, da se razumemo, baš jako. Čekaj, su ostale te visoke? Ma, apsolutno. Ali sam pogledao asortiman, tu me je zanimalo. Dakle, to su male, ja sam... Čekaj, koliko je plate imaju inženjeri, ljudi na nekim... Pa više hiljada dolara. Više hiljada? Više hiljada dolara. Znači, ne govorimo o tajkunima, pa ne postoji, pa recimo, o ljudima koji su profesionalci. Tamo ne postoji plate ispod hiljadu dolara, čak i za ove koji čiste dvorišta. Čekaj, oni imaju hiljadu dolara? Imaju i više. Ovi, pa imaju i više. Ovo gradsko da. Komunalno. Pa nema, ne postoje tamo plate ispod... U Moskvi, govorimo o Moskvi. Ljudi tamo jako dobro žive, jako dobro. I, ali šta se ovo kažem, dakle, ulazio sam u te male prodavnice, to su radnice 5 sa 5, prehrambene robe. Htio sam im šta jedu, kakve su cene, kakav je asortiman. Veruj mi, znači ja kad recimo uđem ovde u veliki neki supermarket, ti imaš dve, možda tri vrste mleka, tri proizvođača mleka. Tamo imaš po 4, 5 i 6 proizvođača mleka. U tim malim prodavnicama, eto, ma kakvi, kao, malo ve, kao ovaj studio, ne veće. Baš male. A to su prodavnice za narod. Za neku zgradu, za neki... Ne, to govorimo u okviru te pijace u kojoj sam ja posjetio, koja nije u centru grada, nego recimo na obodu nekom. Zatekao sam se tamo i hteo sam da vidim to. Znači, tu su obilje raznih vrsta kobasica, mesa, sireva. Jesi vidio našu robu? Da je sad vrlo vidio teško. Evo da, možda je mala reklama, nas se nećete mi zamiriti. Neka. U tom hotelu gde sam ja bio i sad ima i onaj mini bar i ono ima neki čips, nešto stoji, ovako izloženo, da se uzme i stoji kutija plazme. Eto, nećete mi zameriti. Ne, pohvala. Stoji kutijica plazme. Ali Rusi ne znaju da je plazma sad vlasništvo Coca-Cola. Pa, ali zašto se ono, kako smeja se prodaje, onda tamo... Ona ide kao Bambi. Vidi, Coca-Cola, kad smo kod toga, znači imaš i onu, znači kao Coca-Colu, i onu žutu od pomaranđe, i od... Zero. Zero, i imaš i onu zelenu, i još neku ljubičastu. Čekaj, sve se i prodaje? Sve, isto izgleda, sve, samo što se ne zove više Coca-Cola, nego se zove Dobri Cola. Dobri, piše ćirilicom, Dobri Cola. I isto izgleda, sve isto, i to je isto, to je isto. Imaš i ovaj McDonald's, to je sada Vkusno i točka. I čak i veći asortiman, a sve ima ono što je prebilo. Ti si ušao to, znači potpuno isto. Ma kako nisam, sve sam probao, ja sam, nisam gubio vreme tamo, hteo sam baš da vidim posle 5 godina. Dakle, situacija je, jednom rečju, izuzetno stabilna. I to je razlog što će Putin da osvoji rekordni, pretpostavljam, verujem, tako mi deluje, da će osvojiti rekordni broj glasova u sred ovog rata. I onda i 13.000 sankcija koje su mu uvedene, ekonomijom raste 3-3,5% godišnje. Što je za Evropu misaona imenica. Dakle, Evropa koja je uvela 13.000 sankcija, imaju pad. I Nemačka i razne. Ma imaju katastrofu, imaju traktore. Si vidio ono u Briselu kada onaj traktor sa fekalijama, one policajce, pravo u lice mu fekaliju prska. Pravo u lice policajcu. I on beži, taj policajac mučeni. Šta da radi? Ja protiv fekalija nije lako da se boriš. E, to je slika u Evropi, u Rusiji ništa toga nisam vidio. Jedinu promene, dve promene koje sam primetio, primetio sam da su sistemi S-300 raspoređeni po gradu na raznim tačkama. To sam ja video. Čekaj, S-300 to su domaće životinje, samo odmah. Pa moraju, pa bolje je to nego da, vidiš sad ove, oće Taurus, ove Nemci rakete, to su ozbiljne rakete, mogu da ugroze i Moskvu, mogu pogode Kremlj, mogu, sa što može tu da se desi. Dobro, ali je se osetio strah, jer ipak neki dronovi su pogodili Moskvu, neke zgrade su srušili. Ma nema, strah nisam osetio. Dakle, druga je stvar, na krovovima pojedinih visokih zgrada su postavljeni ometači signala, to je protiv dronova. Znači, ovo je protiv raketa, ovo je protiv dronova i ono što je zaista mi je bilo ovako
pomalo je šokantno, u celom gradu nemaš one kante za otpadke na ulici da baciš bilo šta, maramicu ili nešto, to ne postoji. Zašto? Zbog opasnosti od terorista, ukrajinskih, oni, kako oni smatraju terorista, da stave bombu u kantu za otpadke i to nijedne jedine nema, ima samo na nekoliko mesta i te korpe čuvaju policajci, stoje pored njih i kad ti nešto hoćeš da baciš, oni to gledaju. Ali, uprkos tome, ja jedan pikavac u gradu nisam video. To je takva čistoća da je to nešto neverovatno. Ne samo u samom centru grada, nego i šire. Zaista izuzetna čistoća. Baš ti čistači ulica o kojima sam pričao, rade ljudi svoj posao, ali mislim da je tu jedna disciplina kod ljudi, neće da prljaju svoj grad. I to je negde i poruka i te političke scene u Prajsa, ako se vratimo na Davankova, šta me šokiralo na neki način. Znaš, ne odeš 5 godina, živiš ovde u ovoj našoj sredini. Šta je taj čovjek bio ranije? On je mlad, pre svega, on je mladi istoričar, ima 40 godina, ali on se 15 godina bavio vrhunskim biznisom. On je bio potpredsednik jedne velike farmaceutske kompanije, ruske i na svetskom tržištu, je poznata u svetu, neću sada da je reklamiram. I on je bio potpredsednik i radio neke omladinske projekte, bi je za to zadužen, sve će neki način i uključio ranije u politiku. Čekaj, on je za Putina ili protiv Putina? Pa on mu je protiv kandidat i ima drugačiju politiku od njega. Dakle, ali upravo ka tome idem. Znači, živevši ovde 5 godina i tamo nisam bio, ja sam se jako iznadio ta opozicija tamo kako funkcioniše. Dakle, on ima potpuno drugačiju retoriku od Putina. On na neki način Putinu neki glas otima, uzima. Ali on nije opozicija svoje državi. On je na strani Rusije. On je jedini da se razlikuje od Putina, što Putin za sad ne planira da završava operaciju u vojnu, a ovaj bi je završio odmah pod, naravno, uslovima da se Rusiji priznaju njeni interesi, ono što je ostvarila do sada. Ovo što je ona uključila u Rusiji. Da, ali on je za to da se odmah zaustave ta ratna dejstva, da se odmah uđe u pregovori. Ali kažem, ovo mi je drugo zanimljivo, on je isto pod sankcijama, taj Davankov. Iako je on jedini protiv rata, tako on bi trebalo bude po ukusu. I on je onako liberalnog tipa, mlađi političar, pred kojim je vrlo moguće budućnost. Ali on, kada je došlo do glasanja, dva su bila zašto je dobio sankcije, kada je prvo se glasalo za to da se prizna nezavisnost Donjecka i Luganska, a kroz pola godine bio je referendum održan u tim republikama i da se uključe u sastav, ustavni sastav Ruske federacije. To je bilo drugo glasanje u državnoj dumi. I oni kao manjina, u suštini nisu bili, to nije njihova politika, ali on je glasao za to. Zato što je to državni interes, zato što je većina naroda, većina građana je bila za to i on je za to glasao i automatski je dobio sankcije Zapada. On sad ne može putovati, inače vole sluša Rolling Stones-e i tako išao na koncerte kao mlad, išao u Italiju, na Stones-e slušao, kaže stavim ranac, sednem u avion i odem par dana u Italiju na koncert, kaže sad ja to ne mogu, ali kaže nije to sad ništa strašno, važno je kaže da Rusija ima budućnost, ali to je poenta. Dakle, jesi opozicija i Putinu i vlasti, ali nisi opozicija svoje državi. Ne radiš ništa protiv interesa svoje zemlje. Sve školu u Rusiji, živeo si. I pošto, izvini, 7 sekund, i pošto je on razgovarao sa mnom, on je rekao, to je, on je imao inače ponude od Deutsche Welle da da intervju od, ne znam, britanskih medija, svih najvećih evropskih. Jedino za politiku dao. Da, on je hteo za njih da daje intervjue, iako 2 meseca mu je stajala ta ponuda, i on je hteo da da za zapadni medij, on smatraju Srbiju zapadom, ali da bude prijateljska zemlja i onda je pristao to. Dakle, nije hteo za ove. Tako da, to sam hteo ti kažem. Da. E sad, ti si dugo bio u Moskvi i čitao si da je Navalni, taj opozicionar koji je izgubio život, o kome ceo svet govori, film o njemu, dobio je pre 2 godine Oscara, vidimo i njegova žena je tamo bila, bila je gost. Odobio njegova bila žena Oscara, nije dobio on. Pa, on je bio u zatvoru tamo. Ali u Nemačkoj snimljen taj film. Ali mi znamo i onu potresnu priču majke Navalno koja govori protiv snahe koja je iskoristila i njegovu smrt i boravak u zatvoru i da ga ona nagovorila da se vrati. Trump je rekao da je pogrešno postupio što se vratio u Rusiju u zatvor. Ali ti si čitao njemu razne teorije da on bio agent FSB-a. On je u jednom periodu bio kao Šešelj, Vuk Drašković, bio ekstremista, najveći nacionalista u Rusiji.
Pa jeste, ja sam to, o tome sam pisao, o tome smo ti ja ranije pričali, još davno, pre 4-5 godina. On je bio, jeste, išao u te ruske marševe, takozvane, to su baš ovako nacionalisti, neki čak kažu da to ima i neonacizma elemenata, dakle to je toliko ekstremno bilo. I ti, u suštini, ti marševi, ti nacionalisti, to je izuzetno štetna pojava i Putin uvijek bio jako protiv toga, ne što su oni nacionalisti, što oni sad vole Rusiju, nego oni ne vole Rusiju, jer oni postiču... Kompromituju. A i što kompromituju? Nego što postiču međunacionalnu mržnju u Rusiji, koja Rusiju može bukvalno da razori iznutra. Jer Putin, šta je radio svih 25 godina? Pa on je upravo okupljao te narode, pa i Jeljcin pre njega, okupljao te narode da ne pokazuju separatizam, da nema ekstremizma. Da je Čečene vratio, da postanu simbol. Pa i Čečeni su na prvoj liniji fronta, koliko je već 2 godine. Dakle, da se to, razni Dagestanci, Tatari, dakle, ima tamo u Rusiji ima 200 nacija. Nije to, kod nas ima 20, pa znamo koliko je to, koliko je to osjetljivo pitanje, mora stalno... Znamo koliko je muslimana, moramo stalno moramo da radimo na tome da stvaramo tu koheziju u našem društvu. Zamisli sa 200 nacija. A Navalj je bio brojne. Protiv tih kafkavskih naroda? On je bio jedan od onih koji su govorili da je Kafkaz višak, da te ljude otprilike treba proterati, ali treba odbaciti taj Kafkaz, jer oni samo troše ruske pare, a ništa ne rade. Onako, jedna jako uvredljiva retorika, ali tu se on prvi probio na sceni. Ali što je on dobro uradio, Putin može da mu bude veoma zahvalan. On je uništio zapadnu opoziciju. On je uništio tu zapadnu opoziciju svojim tim ekstremnim. Pa on usred demonstracija protiv Putina, on javno ode i snime ga kamere, uđe kod američkog ambasadora u rezidenciju i ostane 2 sata. I onda izađe, novinari ga čekaju, usred demonstracije koju on organizuje, to je bilo 2011. Kaže, pa šta se radi tamo? Pa kaže, pili smo čaj. Pazi, a demonstracija u toku. Pošto celodnevne demonstracije, to kao Majdan neki je bio, i on ode na 2 sata i kaže, pili smo čaj. Pa kako to da se tumači, ideš kod američkog ambasadora u rezidenciju u sred Moskve. Dakle, ako je neko dobro učinio Putin, onda je to on. Čekaj, on je kao provokator u tom periodu. Pa eto, Mariću, ne znam kako to da tumačim, ali govorilo se otvoreno, ja sam čitao to još tada, dakle, 11. 12. godine, u nekim tim portalima koji su onako, možda malo onako... liče neke teorije zavere, ali ja, pošto to mi je posao, ja čitam sve, bukvalno sve, primijetio sam i te tekstove. Da radi za FSB, da on... A tako su pisali, zvali su ga Ljoša, FSB i tako. Meni je to tada delovalo onako, pa da li... A sad nekako kad odmotavam film i kad pogledam učinak tog Ljoše, šta je on uradio, ja vidim da nema više te zapadne opozicije. Ona ne postoji. A kako vam stekao poverenje? Eta opozicija je kompromitovana. Nacionaliste, kako je stekao poverenje Zapada? Da je trovan, da... A tu znaš da je on imao poverenje Zapada? To što su oni njega tamo prihvatali i koristili za svoje propagande namene, znači da su oni imali poverenje u njega. Pa što su ga vratili onda? Što su ga ekspedovali za Rusiju? Kažu, žena ga je nagovorila. Ne znam ja koga je nagovorio da se vrati. Ali što ga nisu, recimo, pustili da se vrati na vreme, on recimo sad ne je bio u zatvoru, da se mesec dana ili mesec i po vratio ranije, imao obavezu da su javlja na sud, odnosno u tu službu. Jer se nije odazivao na pozive. Da, on ima uslovnu kaznu. Ima uslovnu kaznu, ima obavezu svakih mesec dana da se javlja tamo u određeno vreme, određenog dana, to je svuda tako. Ali on, pošto je bio u bolnici, njemu su dali neko odlaganje, mislim 3 meseca su mu dozvolili, pošto je bio u Berlinu u bolnici, da ga je Putin i poslao. Da ga je Putin poslao. Pa čekaj, zanimljaju otrovan u Sibiru, pa u avionu, pa... A ga je Putin poslao na lečenje, on nikad ne bi završio u Berlinu da ga Putin nije tamo poslao. A onda je dobio to odlaganje od 3 meseca, da ne mora da se javlja dok se ne izleči. Sam čovjek izlečio i ostao tamo, ostao pola godine, ne znam koliko, i zakasnio kad je istekao taj rok, taj grace period, on nije čovjek došao. I to automatski, nema tu... I ovdje, ako se čovjek ne odazove na poziv... Automatski se aktivira bezuslovna kazna zatvora. I on je došao, on je znao, znači da će biti... On je već u zatvoru došao. Jeste, i njemu su onda, pošto je sad imao otežavajuće okolnosti, onda je tada imao sve olakšavajuće okolnosti, oni su aktivirali sve otežavajuće po sili zakona i on je završio na višegodišnjoj robiji, gde mu inače i nije bilo tako loše. Ja sam vidio, on je tweetovo odande, selfie neke pravio, mislim, nije mu loše. Mislim, pretjerano reći, nije mu loše. Nije... Dobro, ima polarnom krugu, u tom logoru izgubio život. Ali tamo žive ljudi, ja ne znam šta je problem. To je za nas polarni krug nešto. Tamo žive 100.000 ljudi, žive tamo izvan polarnog kruga.
Nije problem, živi se. Neću kažem da je njegova pozicija bila lagodna, daleko od toga, niti bilo šta drugo. Se piše? Ovo su teorije zavere. A šta se piše sad o njemu? Pa ništa. I ova politička manipulacija na zapad. On ne postoji, ja sam to odavno govorio, on kao politička figura ne postoji. On postoji, zato i kažem, njegova uloga je jako zanimljiva, to je za neke dublje buduće analize. Šta je on zapravo doprineo da ta opozicija od situacije da su recimo imali bar u Moskvi 25%, a po Rusiji ne znam, možda 5%. Ljudi su ovde govorili... Da sad nema više. U ovom času, poslednji čovek kome bi odgovarala smrt Navalnog je Putin. Jer političke strane, onda su razni analitičari zapadnih medija govorili, vi ne razumete šta je u glavi Putina, on daje izjave i za Navalnog i za ove dude koji su Litvinenko, onda ovi ruski špioni. Svi koji su u Londonu nastradali. Jeste, on je rekao da se izdajnicima ne prašta. Pa to, a ti si za to da se izdajnicima prašta? Ne, ne, on je davo tako. Evo, videli smo i ovoga pilota helikoptera koji je ubijen u Španiji. Putin, znači, treba da kaže izdajnicima praštam. Izvolite, svi ne izdaju, ja svima praštam, to je dobro, svi treba da izdajemo. Pa čekaj, izvini, molim te, ali to što je on to rekao, ne znači ništa više van toga. To je valjda normalno u svakoj zemlji. Pa evo ti Snowden, on sad živi u Moskvi. Znači, Tucker Carlson je išao, kad je bio u Moskvi, se sreo sa Snowdenom, dobio je tu priliku, što ja mislim da je veoma važno. Kao što i Kim Philby je završio u Moskvi. Tako je, ali taj Snowden, on, ako bi ga se američka država dokopala, ne zna šta bi mu sledovalo. Ona injekcija ili... Ili Assange, šta preti... Ali Assange, ali uzimo Snowdena, jer on je iz tih struktura, dakle on je iz NSA-a, mislim da je u CIA čak radio, ali iz NSA-a je došao. Dakle, to je izdajnik. Nici ja ne prašta. Iako on tvrdi da on nije izdao, jer on je u ime ljudskih prava to radio, stvarno tamo su užasna ubistva, on je otkrio ta ubistva koje su činjena na civilima u Iraku i mnoge druge stvari, otkrio pre svega kako nas prisluškuju. Ti zatvori CIA polegno. Kako nas prisluškuju, kako se svet prisluškuju. Vrlo je to zanimljivo. To su kršenje ljudskih prava najozbiljnija. Ali nema veze, on je izdajnik. I njemu sleduje najstrožija kazna. I neće niko u Americi reći, a super, Snowden, daj da ga promoviš, da bude premijer, recimo. Što bi valja neko očekivao od Putina, da uzme nekog od tih... I što se očekuje ovde u Srbiji, da se uzme nekog... Ovde, tako, ovi što idu po Evropskom parlamentu, najmanje premijersko mesto oni traže. Pa ja. Idu tamo... Što obrnuš Srbiju, to već je šansa da budeš nešto. Ali ja ti na to vraćam. Evo taj Davankov što sam ja radio sa njim, čovjek po meni izuzetno inteligentan, ja ne bi više o njemu govorio, niti ga poznajem toliko dobro, ali ono što sam imao priliku, čovjek izuzetno pametnu politiku vodi za sebe, za neku budućnost. On nije hteo da glasa protiv pripajanja ovih regiona, iako to nije njegova politika. To apsolutno nije njegova politika. Ali on je glasao za, nije bio uzdržan, nego je pritisnuo na zeleno dugme i automatski sebi crveno dugme sankcija uveo automatski. I sebi i svoji porodici. I to je uradio dva puta. Zato što je to volja naroda, zato što je on uz većinu naroda stao, iako to ne podržava. Da li može zamisliš da ovde, pa je bio onaj izveštaj o Kosovo i Metohiji, koji nije bio, nikakve sankcije nisu da to sledilo. To je bio tehnički izveštaj, koliko je, ne znam, uloženo, koliko je bilo uloženo para za pomoć ljudima. I za to nije niko iz opozicije hteo da glasi. Iako bi za to samo pozitivne imali poene, niko ih ne bi kažnjavao zbog toga, pa nisu. I to kako se ponaša ovaj Davankov, gde je sad ključ, to me pomalo podsjeća na način kako se Vučić ponašao dok je bio u opoziciji. Dakle, on se ni u čemu nije slagao, ni sa Tadićem, ni sa Koštunicom, ni sa bilo kim iz DOS-a. Ali kada su bile te važne nacionalne deklaracije o Kosovu, o svemu, oni su išli na ta usaglašavanja i Vučić i njegovi su tada glasali za. Ne, budu uzdržani, a kamoli su pravili... Za SSP, sa Evropom. Za sve što je u interesu... Što je u koristu. Što je neki postoji opšti konsenzus u društvu. Nisu od toga pravili politiku i politikanstvo. I oni su i znali, možda čak bi ih neko i kaže, daj, što su oni, što oni glasaju sa Tadićem zajedno i sa, ne znam ko je tada bio sve u tim koalicijama. Ali zato što je to odgovorno, politički odgovorno, i to vam dugoročno donosi korist. Evo sad, posle 10, 20 godina, ja mogu to da kažem, da pohvalim taj potez Vučića i njegovih,
posle 20 godina. Iako im tada možda je to bilo na štetu, ali danas im je na korist, jer pokazuje principijelnost u politici. To je politika. Kad se ti ponašaš principijelno i kada ti je to navodno i na izgled neko kratkoročni poen ti možda oduzima, ako ljudi ne razumeju prosto zašto ti se tako ponašaš, mogu i da ti oduzmu neki glas. Ali dugoročno pokazuje tvoju principijelnost i mislim da sve ovo što sada Vučić radi, kako se ponaša, taj legitimitet koji on gradi, znači on može formira kako hoće i gradsku vlast i ovo, ali on traži pun legitimitet. I on time sebi, mnogi kažu, šteti politički, zašto on to radi? Ne, on to radi. Pa ja mislim da njegove pozicije, pa makar i izgubio te izbore, a verovatno neće, ali makar ih je izgubio. I rizik, čuje mnogi da je to rizično, zašto on to radi? Ali zato da bi imao čistu poziciju. Pa mogo da ve formira. Ma jako je važno. Svi misle da je vlast. To je, opet pričamo Putinu i Davanku, ali možemo i to na našu scenu da prenesemo. Svi misle da je vlast suština bavljenja politikom. Naravno da jeste. Ali ne možeš da vršiš tu vlast samostalno, nezavisno, slobodno, ako nemaš podršku naroda i ako ta podrška nije jasna. I oni koji samo hoće da uzmu vlast, ali bez odgovornosti, bez te podrške naroda, jako brzo se suoče sa ucenama raznih vrsta iz polja i iznutra, postanu podložni, postanu slabi i na kraju ne samo što ne mogu da vrše svoju politiku, da ostvaraju onako kako je oni zamišljaju, nego prosto i rejting im taj potone i oni izgube vlast u svakom smislu. I to je ono što se stalno iz Evrope, iz Zapada, nažalost, ja to moram da primetim, stalno se takve vlasti traže koje nemaju legitimitet, one male patuljaste partije, pa njih 10, to je ovo sa recimo Đilasova koalicija, on ti je primer toga, male patuljaste partije, pa njih 10 ili kao DOS, pa naprave nekako, skrpe neku vlast, to ko rogovi u vreći, od ultranacionalista do ultraliberala koji bi priznali i Kosovo i sve živo. Dakle, tako se pravi, samo da se formira nešto, da se skrpi i onda naravno ta vlast nema niti legitimitet, niti ima stabilnost. Ali ovdje se vratimo na Rusiju. Obilno ovih dana... Ovo ti pričaju o Rusiji. U Rusiji toga nema više. Da su neki Rusi, neki ruski dobrovoljci provalili ukrajinsko-rusku granicu. To su ukrajinski diverzanti. Belgorod i da su oni krenuli. A oni svaka 2-3 meseca Ukrajina, Kijev ubaci. A čekaj, ovo što se i u našim medijima pojavilo, to je ukrajinska propaganda. On ne zna što se pojavilo. Ne, kao neki ruski dobrovoljci koji se bore... To je, znači, evo, znači, to ukrajinski takozvani GUR, to je vojna obaveštajna služba, vojna bezbedno, kakva je vojna služba bezbednosti, kako bi je nazvali. To je ono što je u Rusiji GRU, a kod njih je GUR. To je jedna ozbiljna... Vojna obaveštajna služba. To je jedna ozbiljna služba. Priča se da su... To je onaj Budanov. Priča se da je on i pokušavao i Prigožina da vrbuje. Sećaš se, pričali smo o tome da su u Africi sastajali i da ga je Prigožin tada, ja sam tada iznao tu tvrdnju, vidim, niko nije do sada demantovao, da mu je Prigožin svašta obećavao. Da će on sad ne znam šta i tako dalje. To je bila jedna zanimljiva operacija gde je po meni ukrajinska ta služba bila navučena, dosta uspešno. Ali to nije ukrajinska služba, to su ekspoziture američkih. Američkih službi. Nema niko tamo uticaj osim Amerikanaca u toj službi, sigurno znam. I oni prave kao u Drugom svetskom ratu, svaki 2-3 meseca oni imaju te kao male fabrike. A tada su bili Vlasovci, Čerkezi. Da, oni uzimaju te ljude, izdajnike Rusije, prave od njih, to su grupe obično manje, oni njih obučavaju sve, pripremaju, oblače, oni su onako obučeni u te uniforme, imaju oružje, imaju sve snabdevanje. Čili oni su tobože Rusi. Tako je, i oni radi tu propagandnu pripremu, da je to ruski, ne znam, oslobodilački pokret, evo samo što oni su Moskvu osvojili, Kremlj pao, a zapravo su obični diverzanti koji upadnu radi tih snimaka koji oni onda objave na tim društvenim mrežama, kako oni po nekoj šumi idu s nekim puškama u neko selo, upadnu, ne znaš ni gde je, ni šta je, mislim, neko selo sa 50 kuća, ali ne mogu dalje da prođu. I oni naravno dobiju po zubima svaki put, ali posluži da se malo i prikriju ovi neuspesi gorki koji se dešavaju, a i da se pokaže kako je to ruski narod protiv, to je sad recimo pred izbore može da bude bitno. Ali ja sam gledao, odmah sam pogledao, 25 minuta je trajao to oslobodilačka akcija, od 8 do 8.25. 8.25 su bili neutralisani i ostaci koji su preživjeli, proterani nazad u Ukrajinu,
i to je to. Ali dobro, to je potpuno normalno, meni je to zanimljivo da gledam, to je zabavno. I se boje u Moskvi, što je... Pa Prigožin krenuo sa 20.000 ljudi ka Moskvi, a ovi krenuli sa 100 ljudi, pa nije ništa uspelo. Ali ako je Emmanuel Macron, Scholz, evo vidim, odbili su Slovaci, odbili su Mađari da pošalju trupe Ukrajini, da se najavljuje NATO invazija. Pa ja sam video negde da oni su besni na Ukrajince što nisu ostvarili rezultate i sad će da šalju trupe. To sad deluje nemoguće, ali se na kraju te nemoguće stvari dese. Neće Leopardi, bit će Leopardi. Neće Taurusi, rakete... I sve na kraju bude. Da. Pa naravno da će biti upravo ovo što govori i Davankov. Dakle, ako se to hitno ne spusti, ta retorika, sve, dakle da svi, što kažu, uvuku i rogove i da spuste, dakle da, a to će na kraju sigurno biti. I neko je rekao od ovih zapadnih zvaničnika, ne mogu se setim tačno ko, da, ili od analitičara sa zapada, da ako Rusi krenu ka Odesi, ili ako bi to zapravo postao opasnost da Odesa padne, da tada ulaze, praktično se uključuju i svi drugi, i to je, znamo, recept za katastrofu. Zašto? Zato što oni ne mogu da dozvole mogućnost da dopuste da Rusija se vrati, da se Rusija vrati tamo gde je 300 i 400 godina bila. Rusija je izgradila tu Odesu. I sve te gradove na obali Rusija je izgradila, konkretno ovo izgradila je Katerina Velika, dakle i onaj Potemkin, čuveni grof Potemkin, za koga kažu da je neki lažov i prevarane čovjek izgradio tamo najlepše gradove u Evropi, praktično neke od najlepših gradova u Evropi izgradio on. Tako da... Hvala vam, Bojan. Evo, samo sekundu samo da dovršim. Samo kratko, molim vas. Da, naravno. Ako bi došlo do toga, mislim da bi to bilo krajnje neodgovorno, jer, a oni se plaše da bi se Rusija spojila sa Pridnjestrovim, da bi to bili, da bi onda oni to uveli. Zato možda je rešenje da se sedne za pregovarački sto, da se stvar zaustavi, da se prizna ustavni poredak Rusije i da se uđe u mir, da uđemo u mirne vode. I papa je rekao da Rusija treba da digne belu zastavu, ma šta to znači? Pa dobro, ima bela boja na ruskoj zastavi, ima i plava i crvena. Bela i kod nas. Bela. Nek bude ovo kraj.